Sponzor kanala je udruženje na dva točka. Da li postoji verovatnoća i uslovi da vozač dobije toplotni udar pod punom opremom na visokoj temperaturi? Jer svesno sedaš na motor znajući da možeš da pokidaš mišiće, ligamente i tako to. Popuste i benefite članstva udruženja pogledajte u opisu ovog videa. Ovaj video nema nameru da nikoga provocira, da targetira ili da nekoga jednostavno sudi zbog bilo čega. Pričamo otvoreno o realnoj situaciji i sagledavamo stvari iz nekog trećeg ugla. Gost kanala je dr. Vladimir Jeftić, sa kojim razgovaram o potencijalnim rizicima, odnosno bezbednosnim razlozima nošenju zaštitne pune moto opreme u toplim letnjim danima. Uvek ima oni koji su za, ima oni koji su protiv zaštitne opreme na visokim temperaturama. Pa ajde da pokušam da budem skroz realan u svemu ovome. Saobraćajna nezgoda može da se dogodi, dakle niko nije imun na to. I ono što je osnovno pitanje je kad pričamo s ljudima, kad se dogodi, nažalost, nezgoda, je da svi kažu da bi voleli da su imali na sebi, pa onda nabraja tačno gde je povređen, na tim mesti bi voleo da ima potpunu zaštitnu opremu. Ono što je najprostiji savjet je uvek se obuci za saobraćajnu nezgodu, ne za vožnju. Ovo ne pričamo da bismo mračili, da privlačimo neku lošu energiju, nego nažalost je situacija takva. Ja samo to potkrepim činjenicom da ne otprilike, nego 63 vozača motocikla su poginula prošle godine. Dakle, poginula. Da ne pričam o teškim telesnim povredama, lakim telesnim povredama i ono što je moj stav sigurno, koji sam viđao milion puta i na poligonu i u saobraćaju kroz veštačenja, da ne postoji bezazlena motonezgoda. Namerno malo širim celu priču, doći ćemo i do pitanja koje si postavio. Nije moguće da se desi pad na motociklu da ne bude ništa. Barem ste doživjeli stres, ako ništa drugo. Nema bezazlenog pada u farmerkama. I sad će neko uvek da se pojavi, meni se nije ništa dogodilo. Nije tako, sigurno nije tako. Naravno, postoje ljudi koji se odreknu nekog komada opreme. Ok, vrućina mi je, to je najčešći izgovor i onda se desi pad i onda ide sve ono što ne treba. Kaciga jeste zakonski obavezna i jedina je zakonski obavezna. Na vama je šta ćete da koristite od opreme. Ti si više u delu skutera. Kod skutera postoji jedan strahovito veliki problem. To je onaj donji deo, da kažem, što je zamena za fuzaster na motociklu uglavnom. I šta se dešava? Vozači vrlo često drže stopala malo s polja. I kada motocikl dođe u neki nagib i dođe recimo do udara u neku rupu ili negde, dolazi vrlo često da noga sklizne dole i ukoliko se u tom momentu dogodi pad, najčešće dolazi do preloma potkolenice ili do nekih povreda na stopalu. Stopalo ima jako puno kostiju i jako teško je to, nažalost, kasnije vratiti. Potenciram obuću za skuter. Koliko god to nekome delovalo, to je skuter. Ne, obuća je jako, jako važna za skuter. I sad se vratimo na temperaturu. Dobra hidriranost tela. Dakle, jednostavno, moj stav je, ja sam uvek naviknut na kompletnu zaštitnu opremu. Jednostavno ne želim da prepustim slučaju, imam kući svoju porodicu, imam posao koji volim, imam motocikl koji volim, ne želim da mi se nešto desi, da moram da razmišljam o nekom previjanju, ne daj Bože, nekom gipsu, lečenju ili nečemu gore. Dakle, kompletna moto oprema, odradim ono što je do mene. I tu završim priču. Uopšte ne želim da razmišljam da li je nešto višak, da li je manjak, da li je vrućina. Sada postoji dosta i light opreme, u smislu koja ima protekciju gde god je potrebno. To svakako treba se koristiti na skuteru. Ljudi skuter posmatraju kao, da kažem, malo je, nema problema, neće mi se ništa desiti. Ja ne mislim tako. Ja mislim da je skuter u većini slučajeva u poređenju sa motociklom nebezbedniji, zato što vas drugi vozači percipiraju drugačije.
percipiraju vas kao nešto manje vredno, o tom smo već pričali. Što se tiče duboke dehidriranosti, ona praktično se vidi po boji mokraće. Dakle, ukoliko posle duže vožnje, mokraća ima, ne kažem, taj tamniji, sve tamniji, poprima tamniju boju, onako tamno brown, to je već duboka dehidriranost. To je isto gotovo slično zapravo kao 1 promil alkohola u krvi. Krv je gušća, u tom momentu su reakcije drastično sporije percipiranje problema. Dakle, ceo jedan proces je usporen ukoliko se desi problem da bude adekvatna i reakcija. Kada smo kod temperature, da li postoji verovatnoća i uslovi da vozač dobije toplotni udar pod punom opremom na visokoj temperaturi? Moj stav je da ako mu to smeta, ne treba voziti motocikl u tim uslovima. Što znači da postoji mogućnost, ako osjeća da mu je loše, da mu ne prija to, a da opet strane puno reskira u smislu ne želi da bude ranjiv, može da dođe do pada, uslovi saobraćaja su strahovito otežani u smislu svega. Pa moj stav je, ok, nemoj da voziš motocikl tada ako ti smeta i to je to. Ljudi kažu ne nosim punu opremu zato što mogu da dobijem toplotni udar i to je rizik. Ja nikada do sada nisam čuo da je neki vozač motora dobio toplotni udar i tom prilikom imao nezgodu. Nikada. Mada mnogo češće sam čuo da je vozač motora se povredio više nego što bi trebalo zato što nije nosio opremu pa čak i u uslovima visoke temperature. Struka, godine rada su me naučili da je kod motocikla ili. Ne može da bude nešto između. Samo ovo. Uvek u nezgodi presudi detalj. Samo da sam na kraju dovodi do nekada i kajanja koje ne mogu da se isprave. Znači, ukoliko ti je previše vruće, noćeš se komfortno na tom motociklu, pa dobro, ne moraš voziš na 4 stepeni. Postoji automobil, postoji klima uređaj. Nisi se rodio na motociklu. Izvinjavam se što sam ovako direktan, jer uglavnom ljudi odmah svi nešto imaju neki komentar. Šta će mi, ja sad na 40 stepeni, kako misliš? Pa dobro, ali onda kad dođeš u urgentni centar i shvatiš da postoje i opozitna mišljenja na tu temu, onda to nije baš tako. Prema tvom slučaju dešava se i najčešća stvari koju povređeni motociklista kaže u tom trenutku: šteta što nisam imao opremu. A da, ali obično je to u top case-u ili ispod skutera dole u boksu stoji. Znači, zato što jednostavno je to vrućina. I sad, gledaj sad, ti treba sad, ležiš u bolnici, uzet ćemo, ajde da kažem, neki srednje loš primer. Oguljen, izgreban, bio si u šorcu i papučama, imaš kući porodicu koja treba da živi, tako? Imaš neku firmu u kojoj radiš, pretpostavljam. Imaš neke životne obaveze koje su svakodnevne, koje teku. I tebe je bilo vrućina. I tebe je mrzelo. Tvoje dete će skapira, ok, tati je bilo vrućina, mrzelo ga da stavi, da obuče pantalone i nema problema, tata, snaćemo se mi za sve što nam treba. Pa nije baš tako. Meni da se to desi na taj način, ja sad opet pričam iz ličnog stava. Ne želim nikome ništa ovde da prebacujem, samo kažem, ogromna je verovatnoća da se nešto desi i mene bi to, kako bih rekao, ja imao bi problem sam sa sobom za takve stvari. Isto važi za pojas, za kacigu, za tako je to ta aljkavost, neka baš me briga, pa nisi samo ti u priči. Ćao, ćao! Kako služi G? Izvini, Pričaš? pričam telefon. Dobro, samo ti polako, ništa. Kako je, kolega? Ide. Jer ide. Druže, zašto ti ne nosiš opremu na ovakvim danima? Pitanje ovako. Pa zato što bukvalno idem neke male razdaljene iz kancelarije do firme. Dobro. Ok, mnogo ti hvala. Srećan put, ajde držite. Koji je tvoj savjet na koji način vozač treba da se pripremi na vožnju pod punom opremom, na visokim temperaturama? Radi se o nekoj dalekoj destinaciji, sprema se neko da pređe između 700 i 1000 km u jednom danu, što je velika kilometraža. Na koji način
bi neko trebalo da organizuje put tako da bude siguran da je dobro hidriran, da je nahranjen i da je odmoran? Suština je prvo da ne žurite. Sve, pomenuo si kilometražu 700 km dnevno. Ok, po mom mišljenju to nije baš, da kažem, normalno da baš, ok, možete vi i 1000 km dnevno da vozite, ali podelite to na neke manje etape, da napravite odmor. Mi sada radimo sa ekipom endokrinologa i ljudi koji se bave, da kažem, i ishranom i prebacujemo to na motosvet. Kroz, da kažem, smart programe što imamo, online trening, gde jednostavno tačno se zna kada stajete recimo na benzinsku stanicu, šta pijete, ne pijete energetsko piće, jer unos kofeina će vam napravi drastično veći problem u tom momentu. Morate uzeti neki rastvor koji će dobro da vas hidrira. Suština je kičma, dakle svi vozači 35-40 plus, dakle od pozicije tela kako da se istegnete, kako da rešite tu dehidriranost, ok, u neki imate, da kažem, onaj spremnik za tečnost koji može da se ubaci u jaknu, imate gomilu načina, ok, to je sve već individualno šta vama treba od, ne znam, dnevne terapije neke i tako dalje. Dakle, kraći odmori, dobra hidriranost, dobro planiran put, da se ne desi da morate neki put da jurite, žurite i tako dalje. Probajte sa opremom malo i u gradu, ukoliko nikada niste bili pod punom opremom, kako to izgleda, ok, sad pričamo o nekim početnicima i tako dalje. Dakle, imate način kako možete se edukujete o tim stvarima, znate šta vama prija, kraće pauze, nije jurba, nije žurba, idete na put, motocikli uživanje, skuteri uživanje, tako da u principu nemam tu sad neke specijalne savete što se toga tiče. Podrazumevate da budete u full opremi, podrazumeva se da je to sve organizovano kako treba. Da, ovde bih pomenuo i alkohol. Kad smo već blizu te teme, dešava se, nažalost, sve veći broj nezgoda imamo da je motociklista pod uticajem alkohola. Mešavina alkohola, piva, nešto što vas osvežava i motocikla, baš u tom periodu o kom sad pričaš, je ubitačno loša kombinacija. Dakle, alkohol zapravo dehidrira organizam. Pritom, za putnika i vozača motocikla zakon je predvideo 0,0, dakle, koncentraciju alkohola u krvi. Ukoliko se desi nezgoda, da je krivična nezgoda, da je veća materijalna šteta ili gde ima povređenih, policija je u obavezi da izvadi krv. Ukoliko se ustanovi dejstvo alkohola, imate dosta komplikovanu situaciju iz koje se treba čupati. Ukoliko, ne daj Bože, dođe do teških telesnih povreda, onda osiguranje će najverovatnije osporavati to, isplatu štete. Morate na vreme da mislite o tim stvarima. Takođe, velike količine kafe umeju da dehidriraju organizam, jer kofein vuče vodu, je li tako? Tako je, kofein vam je protivnik. Takođe, mozak kad je umoran, ne postoji taj čarobni napitak, koji god poznati čarobni napitak, koji će da vas podigne. Mozak kad je umoran, on traži da spava. Tačka. Meni se dešavalo na putu na motociklu, kreneš jednostavno, ok, već vidim da nisam prisutan, ne radi predikcija kako treba na trenutke, jednostavno ti se spava. Ok, imate milion opcija. Do one poslednje opcije, drvo, kaciga, jakna preko kacige, lezi, brate, u neki hlad, malo odmori 15-20 minuta, dođi sebi pa nastavi dalje. Pa dobro, ništa, ja znam da mogu da se povredim, ali ja nosim šorc i majicu jer mi je tako prijatno. Ne idem ja na motor da bi pao, nego da bi se vozio i uživao. Dozvolite samo da kažem još ovu stvar, dok traje ovaj razgovor sa Vladimirom. Videli ste da sam u međuvremenu snimao i napravio neke snimke vozača motora u gradu i ispostavilo se da je tek možda svaki 7. i 8. vozač imao neki komad opreme osim kacige na sebi, a verujem da isti ti ljudi koji ne nose opremu u ovakvim vremenskim uslovima kao što je danas, na primjer 25 stepeni, nema sunca, oblačno je, pirka neki vetrić, dakle u punoj opremi nije vruće, nije mi nelagodno, a osjećam se praktično fenomenalno i nema razloga da se i po ovakvom vremenu ne nosi oprema. Kao što sam i rekao, pretpostavljam da ljudi koji i po ovakvom vremenu koji ne nose opremu, takođe na
plus 40 nose kratak rukav, odnosno šorc, papuče, majicu i tome slično. Dakle, prema onome što ja vidim i što zaključujem na ulici, nije temperatura ta koja će vas naterati da ne nosite opremu. Mislim da je to više sopstvena savest, odnosno svesnost rizika i tome šta može da se desi. Kada smo se vidjeli posljednji put, pričali smo o uslovima vožnje u hladnim danima, kada preko zime, jednostavno i zbog hladnoće, ljudsko telo ima sporiju reakciju. I uvek potenciraš na tome da se ta motorna reakcija vežba, da se trenira. Da li je sličan slučaj i u toplim danima, da reakcija može malo da zakasni upravo zbog toplote u pretoplim danima, da. Baš zbog onoga što smo pričali, te duboke dehidriranosti. Vi moment kad osjetite žeđ, tad je već, da kažem, kasno. A na motociklu vrlo često se i ne sjetite da ste žedni. Tako da bi bilo dobro, da kažem, češće konzumirati najbolje vodu ili neki rastvor koji će vas hidrirati. Jednostavno, to je to. Motocikl, skoro se zezamo pre neki dan, mi plaćamo izrazito veliki novac da bismo bili prljavi, da bi nam bilo vrućine, da bi nam bilo hladno, ali to je motocikl. Dakle, nemojte očekivati sada malo vam je vrućina pa se odmah skinete. Odlučili ste da vozite motocikl, navikavajte se malo i na zaštitnu opremu, navikavajte se malo i na hladno. Za sve postoji oprema. Jednostavno, to je tako, ali nemojte da budete glupi. Namerno koristim ovaj izraz, ne da uvredim nekoga, nego da budeš glup u smislu da si ti izmislio, ti si najpametniji, ti znaš sve kako se vozi bez zaštitne opreme. Nije dobro za tebe pre svega, nije dobro za tvoju porodicu, nije dobro za našu zemlju, zato što posle to lečenje košta i nije dobro zato što to neko mlađe vidi. I onda će misliti da je to matrica ponašanja. Da li je skuplje uložiti 500-600 evra u kompletnu moto opremu, dakle od glave do pete, ili je jeftinije provesti 5 dana u bolnici sa izguljenom kožom do kostiju sa pokidanim ligamentima? Evo, dok snimam ovaj intervju, kraj meseca jula je, ulazimo polako u avgust. Kada možemo očekivati slobodna mesta na praktičnom smart moto treningu? Evo, kada se dogovorimo, već u avgustu mesecu ćemo napraviti, ne kažem, jedan specijalni kalendar za tvoje udruženje i za ljude koji su okupljeni u tvom udruženju i napravit ćemo jedan zaseban trening za njih. Eto. Taman i da krenemo u te hladnije dane potkovani, jel tako? Može. Vladimire, pitanje za kraj. Što se tiče nekih saobraćajnih nezgoda, nesreća, poginulih, povređenih ove godine, da li je broj do ovog meseca manji u odnosu na prethodnu godinu? Što se tiče povređenih, poginulih i generalno saobraćajnih nezgoda i nesreća? Pa nešto manje, ali to je, ne kažem, beznačajno. Jul i avgust mesec su onako ekstremno rizični po pitanju nezgode. Evo, ovih dana smo imali i nezgodu koju su verovatno svi videli na društvenim mrežama na semaforu u Batajnici, kada je vozač automobila prošao na crveno svetlo, vozač motocikla ušao u raskrsnicu izrazito velikom brzinom. Još jednom apelujem na sve kolege. Dakle, motocikl je uživanje, motocikl nije iživljavanje. Dakle, morate da podvučete tu crtu između toga, ulažite u svoje znanje, ulažite u svoju zaštitnu opremu, uživajte na vašem motociklu. Dakle, uživajte. To je suština motocikla. Gledajte da što manje, da kažem, imate tih nagona za svađom. Ja kapiram da vozači automobila neki put urade nešto što je potpuno neočekivano. Trudite se da ispravljate greške drugih i da zadržite svoj, da kažem, da taj stres ne bude prejak i da se ne dešava naglo. Jednostavno morate biti spremni za vožnju. Nažalost, kažem, uslovi su takvi, ali još jednom podvlačim, motocikl je uživanje. I samo kada uradite sve kako treba, ispoštujete sve procedure, on će vam to i dati. Vladimire, mnogo ti hvala. Hvala tebi. Super. Bravo.